Gospodin Radislav Jovanov je predsednik Zadružnog saveza Vojvodine. Vojvodina kao naša najveća žitnica i sigurno teritorija na kojoj je poljoprivreda najviše razvijena je pravo mesto na kome bi trebalo da se Zadružni savez razvija, a i zadruge same po sebi. Gospodin Jovanov, da li je to tako? Pa vidite, najava vam je odlična. Jeste, Vojvodina ima malo posebnu poziciju i kad je u pitanju poljoprivreda, a posebno kad je u pitanju zadrugarstvo. Mi iduće godine, znači imamo tradiciju, iduće godine treba da proslavimo 170 godina od osnivanja prve zadruge u Bačkom Petrovcu u okolini Novog Sada, inače treće zadruge u svetu. Znači tradiciju imamo, mislim da imamo i znanje i mislim da imamo i prirodne preduslove, tako da sigurno ovih je 440 zadruga aktivnih, zemljoradničkih zadruga koje posluju i koje žive na teritoriji Vojvodine imaju dobre preduslove za život, a mi obično volimo da kažemo u Zadružnom savezu Vojvodine da su zadruge okosnica razvoja u malim sredinama, u ruralnim sredinama, u malim mestima i obično kažemo i istaknemo tamo gde je kvalitetna zadruga i tamo gde zadruga kvalitetno radi, tamo apsolutno niko nema problema, nemaju ni meštani, nemaju ni zadrugari, ni kooperanti, nema problema ni država. Tamo gde nema zadruge, jer je gde je zadruga u problemu, tamo su svi u problemu. Tako da, ako se još desi, da veoma brzo, zašto kažem ako se desi, jer dugo već očekujemo novi zakon o zadrugama, jedan moderan zakon koji bi trebao da ugleda svetlost dana ove godine, tamo do novembra meseca, ako se još reši ta zakonska regulativa, stvarno ćemo imati jednu dobru poziciju da zadruge mogu da uđu u rang svih ostalih privrednih subjekata, a to je jako bitno jer su površine, ne samo u Vojvodini i u centralnoj Srbiji, usitnjene, mnogo je tih malih, njih neko treba da organizuje, to je, njih treba neko da udruži, najbolji vidik udruživanja, jer bolji model ni u regionu, ni u Evropi nije do sad izmišljen, je to kroz zemljoradničke zadruge i ako još dobijemo jedan kvalitetan zakon da možemo da se reši imovina zadruga, mislim da ćemo stvarno u nekom narednom periodu moći da konstatujemo da su zadruge bile, jesu prošlo sadašnjost, a da su zadruge tek budućnost. Želimo i vama i Srbiji da doživimo ove godine taj zakon pa da krenemo u novu, modernu. Pa ja mislim s pravom imamo, nadam se, iskreno obećanje da ćemo dobiti zakon. Mislim, to je jedna neminovnost i ovaj zakon iz 96. godine sam po sebi nije loš, ali je u pitanju nerešena imovina. I jako je to kamen spoticanja da ako se reši imovina, konačno da se reši imovina, mislim da ćemo svi dobiti, da će najviše dobiti proizvođači, da najviše, ja sam juče na jednom sastanku rekao, najviše će dobiti proizvođači i ljudi koji su u malim sredinama, jer tamo šta funkcioniše u malim sredinama, a mi smo agrarna država, tamo funkcionišu zadruge i tamo treba da stimulišemo i da damo, još najbitnije, mi treba da preko zadruga namestimo ambijent, da napravimo ambijent, da ljudi imaju stvarno egzistenciju, da i ljudi imaju stvarno motiv da ostaju u tim malim sredinama. Ne može se sve svesti na... Čak malo da se vrate malo iz grada. Pa, apsolutno. Ali preduslove da mi namestimo ambijent, jer realno od poljoprivrede se može lepo živjeti. Hvala vam, gospodine. Hvala i vama.